селянку я дав. Ти ќе ш мене да удараш мајмуне један, ти мене. Него кога? Стани, па морам. Идиоте! Идиоте! Стоко! Ја стока. Шта га дираш, брату? Шта га дираш? Јас сум те преварио можда једно. Ти се смени. Стоко една глупава, треба батине да добиеш. Скланјај се, бре, шта ме ги држиш ти ту? Ајде смири се, ајде смири се. Сточе, видиш? Ајде седи. Значи ти си тај. Седи. Јако лепо, јако лепо. Стоко. Ја стока. Стоко глупа, што га дираш, што га дираш, а? Што га дирам? Што га дирам? Шта га дираш? Шта си приредио у вези да би ја могла да останем са тобом? Шта? Па селјанко, не ради се то тако! Погледаш шта личиш, будало скоте jedan! Погледаш шта личиш! На шта ličim? Pa lepši sam od tebe. Aj, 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 Dios mio! Idi na nadogradnjene stvari pa ćeš možda da vidiš! Pa idi ti, bro, p***e mate! Budalo! Na žensko da dižeš ruku? Što dižeš ruku na mene? Ne, da dižem nogu na tebe, bre! E, ja klizim jako. Ti smešno, a smešno ti? Smešno? Samo da ti kažem nešto. Samo da ti kažem nešto. Ne želim ništa da čujem više od tebe. Pa čućeš, majmune skotasti! A ostavi me! Znači, ostavi me! Znači, da si me ostavio skote, jedan glupi. Ostavio sam. Ostavljena si. Njemu kažem. Mnogo me nervira, mnogo me nervira. Zauvek ostavljena. Doviđenja, devojka. Doviđenja. Ma šta ti meni doviđenja? Sedi. Doviđenja, kulturo. To da kažeš. Kultura će tebi sada da dođe, znaš? Odavno sam ja kulturan, ali tebi treba da dođe. Stoko, stoko. Pogledaj se ogledalo. To je to, kultura. Ti dižeš ruku na ženku, gde ti je mozak, majmune? Ja se odigo ruku. Ja sam samo branio tebe. Ma ti se, mene se braniš. Znači, kako treba u ženskom da se braniš? Mnogo se izvinjavam, rekao, da li mogu da postavim pitanje? Ne možeš, prestani. Sam odbrana je dozvoljena. Niko te ništa nije pitar. Ti vidiš kako on diže ruku na mene. Pa, ti hoćeš da ostaje svoj... Šta pa, nema pa... Darko, drugar iz srednje škole. Au, brate mi. Vi se poznajete? Da, nažalost, poznajemo se. Poznajemo se i... Možda bi ga čak mogo izvati najboljim drugom do pre dva minuta. Marina je uzela jedan baš čudan način, ali dobro, da mu saopšti da smo nas dvoje... Čekaj, ti si skinuo ribu svom najboljem drugu. Recimo. Ali to nije baš tako jednostavno. Ali ona je na početku tvrdila da je on seksualno nezadovoljava i da ima mali smoki. A šta ti imaš? Jel ti zadovoljavaš seksualno? Pa nije se bunila, mislim... Jer te on zadovoljava? S njim sam se prosto pronašla. Dečko me zadovoljava u svakom smislu te reči i zaista mi je lepo sa njim. Da ti ispunjava i popunjava i sve. Nema potrebe da budiš bezobrazan. Ako ti sada ustanem, razvalit ću te isto kao i njega, a njega ću još da završim. Sačekaj, nije mi jasno, kakva si ti to žena? Kažeš dečku da mu je mali, emu sad se opštavaš da se... Zar nije logično, ako mu je mali, devojka je potražila nam drugo mesto veći? Svataš, ne svataš. Znači ti si tražila veći i našla si u njegovog druga veći. To se desilo na neki način. Kako se to desilo da ste vas dvoje sad u šemi i kako ste ti uopšte znala da ima veći od njega pa si ga uvatila za tu stvar? Spontano desilo, ajde. Spontano, kako? Ispričaj ti. Kako ti ona uvatila prvi put i kako ona proverila da ti imaš veći od njega? Ajde, ajde, sad nije to baš tako, nije to baš tako. Nije ona takva ljudima. Čuti, bre. Ma vidjet ćeš ti. To se desilo na nekoj žurci. Eto, slučajno smo se našli, ona je izašla na žurku, ja sam izašao. Zapričali smo se, eto, ona je njegova devojka, onako skontali smo se, pričali smo malo o njemu, o nekim zajedničkim drugarima, zajedničkim temama. Bilo je tu i malo alkohola, znaš kako već to ide. Brate, ne znam, spremali smo se da krenemo ovo, ono, zvao sam joj taksi, sve cool. Rekao sam joj da pozdravi Darka. I... Eto, ne znam. Posle određenog vremena počeli smo da kuckamo poruke. Poljubila me tu ispred taksija i ja sam ostao onako, zanemeo sam, ali prosto, eto, nemam pojma. Reci mi, koliko to dugo traje da se vas dvoje kreš, bip, ete? Zašto to nazivaš k***, čime god? Zašto ne možeš da veruješ da ja prosto našla sam dečko koji mi više odgovara? Ovo je veza na neki način. Tri meseca. Da, tri meseca. Reci da ova tri meseca traje.
Jo, ne mogu da li je, da li je moguće da tri meseca da ti ova... Pa šta si radila ova dana? Šta si radila da ti on tri meseca gure? Si to hteo da je pitaš? Zašto mi nisi rekla imam drugog dečka, nedovoljan si mi ćao? Želela sam ovo. Ti nisi sumnjao. Pare si, zato bila sam. Davidu, Davidu, jel ti možda nisi sumnjao ovako da te ona vara, pa možda zato nije ni mogo da ti se digne. Jesi negde u posvesti misli da te ona vara. Ne, tamo imam posla, tamo imam posla. Ja sam već o tome rekao da sam ja nju... Neću da kažem vole, ali ne smijem sad tu reč izgovorim, ali sviđala mi se, bio sam zaljubljen u nju, imao sam potpuno poverenje u nju. I šta je ona uradila? Tri meseca sa njim. Dečko, ja ti shvataš da meni nije lepo sa tobom. Zašto nisi otišla? Zašto si ostala sa mnom? Zašto si trošila moje resurse? Bilo mi te žao, zato što znam da nemaš nikoga i je. A nisam teo ni ja, razumeš? Matara, ti si sad ovo još više pogoršao, brate. Da ste mi rekli odmah, možda bi nekako i preživeo. Pa evo, rekli smo ti šta hoćeš, šta hoćeš? Nemanja, ja ne mogu da verujem. Reci mi, pošto se ti već tri meseca da izmineš sa devojkom svog najboljih druga, da li misliš nekada na njega, odnosno na svog najboljeg druga, dok si sa njegovom devojkom u krevetu? Ne, mislim da je to glupo pitanje, ali ne. Pa da li nekad misliš na njega da ga povređuješ samim tim? Da, ali naravno to nije moment u krevetu, tad ne razmišljam o tome, ali da. Da, i puno puta sam iskretao pažnju da mu kaže to. Jer je ona ta koja bi trebala to da mu kaže, ali šta da radim? Odabrala je ovakav način, podržavam je, bitno da smo to raščistili. A koliko, recimo, ti puta dnevno možda imaš seksualne odnose s njom? Pa, koliko god je potrebno, mislim. Sad. Realno, ovo je za aplauz. Realno, ako dečko može kad god treba, to je za aplauz. Dušo, ti imaš jedini problem. Na ovakvu devojku može 10 puta da ti se digne, ali ti nemaš šta da ti se digne. Nekoliko puta dnevno, ne znam. U redu je. Ali ti piješ neke lekiće da možeš nekoliko puta dnevno? Izgleda voditelj ima problem, pa njemu ne može da se digne, pa on misli da drugi piju lekiće. Voditelj je samo priznao da može maksimalno 3 puta, 4. put ne. Voditelj je haos. Dobro, ne mogu ni ja 4 puta baš za redom, mislim. Praviš pauze? Što je mnogo, pravim pauze. Pa logično će imati pauzu, mislim, izvini. Pa ne boli. A ja kad pravim pauze, onda sam ti nedovoljen. A on kad pravi pauze, onda je to normalno. Ti si flegmatičan, statičan, nezanimljiv. Ti odrađuješ posao, ne uživiš se u seks. Ti ne znaš što je vođenje ljubavi. Ti ne znaš ništa, dečko. Naravno znam, ti hoćeš seks, a ja vodim ljubav. Upravo je to. Ne, ti ne znaš da vodiš ljubav. Ti ne znaš da vodiš ljubav. Ne znam da... A koja je razlika između seksa i vođenja ljubavi? Vođenje ljubavi je s emocijom, seks je 7 puta. Prestani dok pričam, da ti ne bi došla tu i iščupala to malo plave kose koje ti je ostalo. Nadam zašto nije plave. Tužno, zaista tužno. Tužno. Šta je tužno? Stvarno, ružno, bedno i jadno. Šta je tužno, ružno? Ali ti njega sramotiš pred publikom, pred ljudima. Naravno da ga sramotim, bolje nije ni zaslužio. Iskreno, sve mene nije sramota. Ovo je kontra blam, meni je blam od tebe. Ovo što si sad uradila sebi, devojko, je žalosno. Ja sam potpuno srećna i zadovoljna, devojka. Ako si ti ovako zadovoljna, neko ko meni odgovara. Čekaj, zar ti ne misliš da postoji razlog što ona našla nekog drugog, ne razumem? Ne, on ne misli, on misli da on savršen. Ali da mi je rekla odmah, nebitni, neka si ti. I nek bude s tobom. Ako možeš ceo dan s njom, neka. Ali da mi je rekla odmah i da mi je rekla lično, ne ovako, posle 3 meseca, sve bi bilo drugačije. Ali ovako... Što ne bi moglo ceo dan, ne razumem? Neka, pa svaka tebi čast. Ja ne mogu, eto, priznam, ne mogu ceo dan. Mogu, 2 puta, 3 puta i gotovo. Ali šta sad? On može sa sveskom 2-3 puta, je li tako? Ali ne možeš... Sa sveskom? Pa sa sveskom. Ako i rokovnik je gurala u sebe, onda gotovo. Na svesku presvršavaš. Gotovo. Ma šta? Pa šta ti hoćeš da kažeš da je on ko zec, prc i gotovo? On je i gori od zeca. Pa nije baš tako. Ali ako ona kaže da je tako, neka bude. Hajde sada verujemo sve jednoj lepoj devojci koja je došla ovako u Beograd pre par godina i sad misli da ona najjače, da je kuli i riba. Neka, kažem ja da je lepo. Zato i kažem da verujemo lepoj devojci. Šta mu petaš onda? Ne, ja ovdje istinu pričam, a zna se ko laže. Zato se najviše ovdje i dvoumi oko svega, a najviše se... Da ja tebi kažem nešto. Šta ćeš da mi kažeš? Ja ne lažem. Šta radiš? Ustajem. Šta radiš? Bojiš se, jel, da te ne bi ono kao malo... Ne, šta bi, digao ruku na žensko, šta? Bojiš se, ili pokušaš da me napadiš, šta? Ne bi nikad to radio. A što ti da dižeš ruke na mene? Kao misliš da si neki baj? Čekaj, ja sam već na početku mislio... Ja porazgovaram malo sa njim. To sam mi rekao na početku mislio da nikad ne bi udario ženu. Pusti me. Naroda nikad ne bi udario ženu. Pa nemoj onda da ga udaraš ako nikad ne bi udario ženu. Dobar, ovo sad nije lepo s tvoje strane, ali nema veze. Zar smatraš da je ovo kosa, a? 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 Pa šta je?
Bar održavam kosu bolje od tebe. Staviš glavu po česmu i kao oprava si kosu. Kako je održavaš? Kako? Bolje od tebe. Na stoko, bre, jedna treba i dobre batine. A ti ne znaš šta je regenerator? Ajde, čuti, molim tebe. Ne mogu da ga podnesem, mnogo me nervira. Hoću da mu iščupam tu... Pa nije u redu. Ajde, sedi tamo, ako se gupiraš. Jednu kosurdaču z glave. Samo sedi tamo i smiri se. Stoko! Sedi, bre, tamo i deš. Brate... Imam jedno pametno pitanje za Davidu i Nemanje koje mi je upravo palo na pamet. Koje ste, znači, kao pravi muškarci skočili jedan na drugog zbog devojke, koliko sam ja to dobro razumeo, je li tako? Da i. Da i. I naše obezbeđenje vas je sprečilo. A da li vi ostajete pri vašem stavu da i dalje želite da skačete jedan na drugog? Zbog nje, ne. Zbog nje sigurno ne. Jel bi želeli da se raspravite, ja ću da kažem obezbeđenju da vas pusti, pa nek pobedi ko ima veći. Ne, apsolutno nema potrebe zbog nje to da radim, jer više mi ništa ne znači. Posle ovoga što je uradila, ne bi, prvo neću više da je gledam, a kao drugo, ne bi ništa više uradio zbog nje. A šta bi ti se uradio zbog nje? Dokle bi bio spreman da odeš zbog njene ljubavi? Pazi, nama je lepo. 3 meseca smo zajedno, to nije dug period, ali ostvarili smo neku konekciju, ima tu osjećanja. Bio bih spreman svašta da uradim. Ne mogu kažem šta, ali bio bih spreman. Ma razumijem te, ja sam do pre malo pa bio spreman na sve zbog nje, ali... I što se tiče tuče, civilizovani smo ljudi, valjda možemo to da izbjegnemo, ali... Ne možemo. Ja prosto imam potrebu, imam potrebu, ako je to način... On kreće na mene rukom, jesi video? Jesi video da sam ja ustao, dobro. A okej, ali ne može onda... Naravno da nisam krenuo na tebe, šta la... E, opet lažeš, pa nemoj lagati. A ona samo laže, jel da? Skočila na mene, moje ruke su bile dole pored tela, ona je skakala. Nemanja, imam ja jedno pitanje. Ona je ostavila svog dečka, koliko sam je razumeo, zato što je našla tebe i jel imaš veći polni organ od njega. A da li sada ti možda živiš u strahu da će ona ostaviti i tebe kada bude našla još neko ko ima veći i od tebe? Ti nisi shvatio poentu, ja nisam našla... Ona nije sa mnom zbog veličine mog... Pa, logično. Brate, zato što... Pronašla sam dečko koji mi odgovara, shvataš? Povezali smo se, razumeš? Šta ti odgovara kod njega? Sve mi odgovara, možemo da razgovaramo, možemo da imamo seks, možemo... Idemo u šetnje, spremam i večere. Pronašla sam dečka svog života, shvataš? A ovde, znaš... Znači, nije poenta samo u seksu i veličini. Ispada kao da je ona neka kurva, neka laka devojka, razumeš? Našla sam nekoga ko mi odgovara. Znači, stvarno sam srećna i zadovoljna i jednostavno nije me blam da to kažem ovom šmokljanu ovde koji to nije znao da... Davide, ali meni nije jasno kako ti uopšte tolerišeš da tvoja devojka, da skorašna devojka, da pre ove emisije tako priča, pred tvojim očima prozivate ovde, čupate za kosu i tako dalje i tako dalje. Sada sam tek vidio kakva je ona. Znači da sam ovo saznao... Stani, kako je ona? Da li normalna devojka skače, čupa muškarca za kosu? Da li normalna devojka dolazi u emisiju ovakve sadržine da mu saopšti ne, našla sam većeg i boljeg od tebe, hej! To normalna devojka ne radi. A možda nisi bolje ni zaslužio. Nisiš? Šta ti kažeš? Ako ti, brate, tako kažeš, pazi, i tebi sam verovao. Možda ti još uvek verujem, ali ne znam. To ću još da vidim. S njom sigurno neću še nikakav kontakt nikad ostvarim. Pa i ne treba, ja i ne želim. A tebi zaista želim da uživaš s njom. Njoj ne želim ništa, ali tebi želim iskreno. Šta ti kažem? Tebe znam mnogo duže od nje, mnogo si mi bolji prijatelj od nje. I dok sam bio s njom, opet tebi sam više verovao nego njoj. Ali nema vezi. Neka, nek bude ovako kako jeste. Ako je trebalo tako da bude, neka i bude tako do kraja. Hoćeš reći da si ti u celoj ovoj priči nevin? Neću da kažem nevin. Ona je došla ovde zato što joj ne odgovaram. Ok, ne odgovaram je, ali to je moglo mnogo lepše i drugačije da se reši, a ne ovako. Nije moglo. Ti bolje nisi zaslužio. Ali kako ti, čoveče, bre, njemu možeš da veruješ, a on ti skinuo devojku? Ako je ona našla drugog, ako je on bolji, nek bude tako. Šta da radi? Kako mišljenje imaš sad trenutno u tvoji devojci? O bivšoj personi koja se možda nekad nazivala mojom devojkom, imam jako negativno i potpuno, neću da kažem epitet, zato što je... Što, plašiš se od njenog sadašnjeg dečka ili šta? Ne plašim se, nego jednostavno ne želim to da kažem kako se trenutno osjećam prema njoj. Trenutno se jako ružno osjećaš. Zaista onako se osjećaš. Hoćeš reći da se ona ne kupa?
Eto šta je ona. Pa da li ti vodiš računa o tvojoj ličnoj higijeni? Naravno, ni više od nje. Ja sam nju naučio šta je regenerator. Ona nije znala, čovek. Važi, važi. Ja sam je naučio. Važi. I vidiš, sad je njeno pravo lice izašlo na svetlo. A šta je regenerator? Regenerator za kosu. To ti uglavnom treba ako imaš malo dužu kosu da ti nakon šampona izsledi. Misliš ko ti je? Da, pa, da. Kao, on, kao on, taj veliki naravno problem. Naravno da koristim. Svako ko ima malo dužu kosu treba da je održava i da koristi regenerator. Naravno. Pa dobro, hvala Bogu, pa imaš makar malo dužu kosu. Pa eto, ako ništa, bar to. To je jedino što ime ćemo može da se pohvali. Evo, ja ću sada dati priliku mojoj publici da postavi neko pitanje. Da li možda neko iz publike ima neko pitanje? Evo ti što si digo dva prsta, možeš da postaviš pitanje. Pa izvoli šta želiš da pitaš i koga želiš da pitaš. Hoću gospođicu na pitanje pitam. Gospođicu Marinu, izvolite. Marina, pošto vidim da ti tvoj bivši dečko ništa ne znači, sigurno ga ne bi ovde dovela ovde pred publiku i pred cijeli svijet ovo da gleda. To je, treba to vidim da voliš i novog dečka. Pa kada je toliko voliš obojicu, pa zašto se vas dvoje, ono, što se ne udružite? Ne čujem. Znaš kako se kaže, ko se bije, taj se voli. Takva ljubav ne postoji. Nisam ga čula ništa šta je pitao, ako bi mogao voditelj da ponovim. Pa kad pita ovaj dečko ovde da ti ukratko ja objasnim, pošto on to mnogo duži, on je verovatno završao, si književnu završio, vidi se. Evo ja ću ti pojasnim po srpski. On kaže, zašto se ti da izmineš ne jeb bip eš i sa njim i s njim zajedno, u trojici? To su tako glupava pitanja, mislim. Pa on te pitao, nisam to ja pitao. Kako dovel ovde jednog i drugog da ih ne voliš? Kako? Ne bi sigurno dovel ovog bivšeg dečka ti ne znači. Ništa. Ne čujem ga ništa stvarno, znači. Ne razumem što priča. Pa si ponela slušni aparat. Ne čujem, ja. Oči slušni. Ne čujem. Šta ću da tebi doneti? Dobro. Šta si rekao da je ona? Droljo, sram te bilo. Ceo svet vas ovde gleda. Skloni mi se, skloni. Dobro, neće mu ništa, ajde. Kakav je to muškarac koji može devojku koju ne poznaje da nosi drolje? Kako si ti njega nazvao? Ja sam izgleda s***** si drug, alo. Ja to u životu nisam videla. Tako će to opet izdati ko što je...